Neki put se tako, mi hrišćani tako sprdamo se, kao eto kažem, vidi ove muslimanke onako zabradile se, pa sve, kao šta izigravaju. Kako šta izigravaju? Ma oni bre sačuvaju, oni spasavaju svoje devojke, svoje žene. Žene su sačuvale. Ona se obukla, jeste ono to malo čudno izgleda, neobično za ovo društvo, znate. Ali ona je ipak čuva neku svoju čednost, neki svoj moral. A vidi, pogledaj ti mlade hrišćanke danas, srpkinje, scepane, ogoljene, izbušene, istetovirane. Pa šta su to? Znači, to je sve u stvari reč. Priđi, stavi ruku na mene i vodi me da hoćeš.